Mašo, molim. Jesi li spremna za jedno iznenađenje danas? Da, da. Koje je to iznenađenje? Iznenađenje će uskoro da stigne na vrata. Bićeš veoma, veoma iznenađena. Ali neću ti kažem. A kaži, mama. Ne, kaži. Moraš biti malo strpljiva. Jedno čekam. Moraš biti malo strpljiva. A koliko sati će da dođem? U 9. Kad ti 9, mama? Sačekaj, sad će te zvoni. A kad je 9? Pa čekaj malo. Moraš biti malo strpljiva. Kad je 9? Ding dong! Kad je, ko je? Evo ti, Mašu, iznenađenje. Možda otvoriš vrata. Zdravo. Zdravo. Ja sam Edita. Zdravo, Edita. Hoćeš li reći Maši? Što si, Maša, ostala bez reči? Ajde, kaži Maši, ko si ti, Edita? Ja sam jedna medicinska sestra koja buši uši. Mama, to danas! Da. Danas ću da probušim uši. Da. Ja što sam uzbuđena, mamice, hvala ti. Hvala ti, mamice. Joj, će me boleti, teto. Neće, ko da te štipne komar? Ja sam baš uzbuđena. To sam želela za svoj 7. rođendan. I moja želja će da se ispuni. Mama, ali je zna tata? Ne zna. Šta li će tata reći? Joj, ajde vi, a šta li će Seka da kaže? Ja, sjajno, sjajno. A kako će, a gde ćete mi bušiti? Kako ovde ćete kući. Mi... Ovde, gde treba da sedem? Gde treba da ovde sedem? E, dobro, ajde se, evo sad ću da se namestim. Joj, idem samo da piškim pa dolazim. Idem da piškim. Naša dušo, jesi li spremna? Jesam. E, ajde da vidimo. Sad ću da spricnem o alkohol na maramicu da prvo prebrišem. Sad ću malo da te obrišem uvom. Obrisala sam, uzet ću crni flomaster i nacrtati jednu tačkicu na uvod. A što će da mi nacrtaš tačkicu na uši? Da bi mogla da znam gde ću da bušim uši. Aha, da dobro. Pa sam uzbuđena, mama, znaš? Znam. Vidi, ovo je jedna sprava za uši koja će da ti probuši uši. Aha, vidi kako izgleda kao štipaljka. I imat ćeš ovu ljubičastu malu minđušicu. Ja, ljubičasta mama, imat ću ljubičasti kristal. Ajde, spremna sam. Treba da brojim do... Da, do 3. Evo, brojim. 1, 2, 3. Auć! Pa, je gotovo? Jeste. Je gotovo, pa kako to, pa mene ovo nije ni bolelo, pa ovo me stvarno nije bolelo. Mama, pa ovo ništa ne boli. Jao, aj, mogu da vidim kako mi izgleda.